Ne volim ribu. Ne volim ribu. Zdravo, kite. Šta ti jedeš? Puno ribe, reče kit. Zdravo, Foko. Koja je tvoja omiljena hrana? Riba, naravno, reče Foka. A šta ti misliš o ribi, morski konju? Riba je fantastična, rekao je morski konj. Da li i ti jedeš ribu? Pitao je polarni meda. Ponekad, ali pasulj na tostu je najbolji. Reći ću mami, rekao je polarni meda. Znam šta ćemo, rekla je mama. Riba na pasulju na tostu. Super, rekao je polarni meda.